U Paraćinskoj opštini aktivno je više desetina gradilišta, što iskazuje jasnu nameru lokalne samouprave da završi sve one poslove dogovorene na zahtev meštana. Ocenio je danas prilikom obilaska radova na asfaltiranju dve seoske ulice u Davidovcu predsednik opštine Paraćin Vladimir Milićević. Ovo je program asfaltiranja novih seoskih ulica po selima. Ove ulice postojale nisu. Postoje samo jedan deo ovde. Sad smo uradili ovih 350 metara da prosto spojimo celu ulicu. Mislim da je ovo veoma bitno za meštane Davidovca i to smo i videli u razgovoru sa njima. Sama investicija je 5,7 miliona dinara. Mi radimo na još puno mesta. Evo kreću radovi. Kad završimo Davidovac, Striža je već krenula, imamo u Stubici, Bijelo Brdo se radi, Gornja Mutica, imamo, javo ljudi, koliko mi imamo gradilišta, treba čovjek da se seti. Ukupno 24 seoske ulice ove godine, što ja mislim da je ubedljivi rekord ikada u opštini Paraćin. 50 gradilišta sve ukupno. Verujte mi, obilazimo gradilišta, obilazimo narod, idemo na zborove, u nekim trenucima sam i preumoran kao što je to i sada. Mislim da ljudi stvarno prepoznaju sve ovo što radimo, veliki projekti su u pitanju, stvarno pokušavamo da u svakom selu uradimo maksimalno. Negde možda nećemo stići prosto do kraja godine, ali vidjet će i ljudi gde je manje urađeno, ove sledeće godine dobiju mnogo više. Tako da će svako selo, svaka mesta zajednica da dobije maksimum koji treba da dobije. Meštani Davidovca su veoma zadovoljni postignutim dogovorom sa rukovodstvom opštine i realizacijom ovih važnih infrastrukturnih projekata u selu. Ovo je Grobljanska ulica i normalno vrlo je važna za meštane Davidovca jer tu prolaze sahrane, ljudi idu i pešice na groblje i vrlo je značajno da bude asfaltirana. Asfaltirana je i moja ulica Sremska na koju smo dugo čekali. I hvala Bogu da smo doživeli i da smo dočekali da se asfaltira i veoma smo zahvalni i predsjedniku opštine i svim njegovim saradnicima, direkciji za izgradnju, gradingu, svim radnicima koji su radili na ovim poslovima. Prelepo, zaista ne znam šta da kažem. Koliko dugo je bila ova ulica, odnosno vaša ulica bez asfalta? Pa od postanka, to je jedna od najznačajnijih ulica, dok nije postojala Grobljanska ulica, a nije je bilo. Na tom mestu je bio bagremar moj, pa sam ja poklonila opštini tri ara svog placa i zamolila da se moja ulica asfaltira i na to smo čekali opet neko vreme i hvala Bogu da je predsednik opštine shvatio i održao je reč, to je vrlo važno, tako da je asfaltirat će se danas ili sutra ako bude bilo moguće. Predsednik opštine je iskoristio priliku da u neposrednom razgovoru sa meštanima i ovom prilikom čuje njihove predloge i zahteve na kojima bi opština Paraćin trebalo da radi u buduće.